veliki pozdrav svima youtuberi i gledalci, dobrodošli na novi video na kanalu. Kao što vidite po naslovu klipa, danas snimamo GTA 5 trke, da! GTA 5 trke, nije ovoga puta FIFA, obavezno se subscribeujte na kanal, bacite zvonce na kanal, zapratite me na Instagramu, oba će Instagrama biti na deskripciji, Urošević_official i Urošević_jt, lajkujte obavezno klip ako vam se sviđa i krećemo! Jako je dobro što nema onih sudara, trenutno smo 6. od 7. mesta, bar nismo posljednji. Hajde stigni ga, stigli smo ga! Stigao nas je. Ali drugi se zakucao kod nekog drveta tamo. Sad smo manuli. Sad jesmo, ali imali smo sreće. Treći smo. Za sada jako dobro. Inače, teo sam da vam se zahvalim na velikoj podršci na kanalu. Za 20 dana smo došli do 50 subscribera. Mnogo vam hvala. Bližimo se toj cifri od 100 subscribera. Rekao sam da mi je to prvi cilj na kanalu. I bližimo se, jako smo blizu. Treći cilj bi bio od 1000 subscribera, naravno. Jedan igrač nam je za petama, ali ne verujem da će nas stići. Koliko smo ovdje imali sreće, ljudi moji. Bližimo se rank upu. Ček, kakvih ovdje ima levela, to jest nivoa. Mi nismo tako loši, to jest pozicija nam nije toliko loša, jer ovdje je bio i 102... O ne! Je bio i 132. nivo. Par igrača je izašlo, mislim da je izašao jedan igrač. No, ne! Pa muzika i... Slučajno sam pritisnuo Q i mogli smo da dobijemo copyright zbog te glupe muzike. Ajde to nema veze što smo se zakucali i to, nego bez veze bi dobio copyright. Mnogi su mi pisali na Instagramu, to jest novi pratioci, snima još igrica, snima i GTA, snima i evo ljudi moji, snimamo GTA. Mnoge fanove, gledaoce je zanimalo kakav ja to kompjuter imam, pa imate to sve u opisu kanala, ali ko baš ne može tamo da ode, ja ću mu reći sad specifikacije. Imam 16 GB RAM-a, imam GTX 1070, jako dobar grafička, iako nije najnovija. Ja dok ovdje pričam, ja ću da se skucam na sve strane. Nikad nemojte da pričate, deco, dok vozite, to nije dobro. Da, imam GTX 1070 od 8 GB, Asus Strix verzija, Ryzen 5600, onda hard disk od 1 TB i SSD od 120 GB, napajanje 700 W. Zaista solidne specifikacije, to jest čak i više od toga. Da ne kažem da je to mala zverčica. Još uvijek je to zverčica za današnje standarde, to jest, pa da, ali ima i naravno jačih kompjutera od toga. Nisam se stvarno nadao da ću dostići 50 subscribera za ovako kratko vreme. Zaista se nisam nadao tako nečemu, ali uspjeli smo da dođemo pola do 100 subscribera. Video sam i na Social Blade, kanal raste. Za jedan dan smo, ja mislim čak pre 2-3 dana, dobili 11 subscribera. Bar nismo DNF, ako ništa drugo, 4. smo. Loše zaista, ali bar nismo DNF. Winner je Charlie Chaplin. Charlie Chaplin je pobednik. Odlučio sam da odigramo još jednu trku da bi klip bio što duži, ali nadam se i zanimljiviji. Koji auto da izaberemo? Custom Machine, Buffalo ili možda ovaj? Ne. Pa nijedan mi se nešto posebno ne sviđa. Ajmo, ovaj može, crvena boja. Prihvatamo.
I betovat ćemo nešto, betovat ćemo $1000, iako ne verujem da ćemo biti prvi, naravno, siguran sam da nećemo biti prvi, ali ajde, šta ima veze, ništa nas ne košta, to jest košta nas 1000. Su GTA 5 trke kroz autoput. Pa da li je moguće ovo? Pa samo što sam krenuo skršili su nas. Pa ne mogu da verujem, pa mi smo najgori za sada. Možda sam baš loš auto izabrao. Pa za malo da se zakucam od druge automobile. To! Ne, jao! Izvinite što sam tako loš u GTA 5 trkama. Zaista dugo nisam igrao GTA 5 trke. Nisam sam GTA uopšte dugo igrao. Prešli smo još jednog. A što mi smetaju ova druga kola, pa ja ne mogu da verujem. Nećeš ti tek tako moći da me... Ne! Pa jeste vidjeli ovo, kamion se odjednom stvorio. Evo još jedan. Šta se ovo dešava? What the fuck? Eto ljudi moji, zašto ja ne igram ovaj GTA. Znači, ovo su 100% čiteri, ubacuju neke kamione, ovo ono. I nema smisla ove trke. Nema smisla. DNF, pa da. I to je to što se tiče ovog klipa, ljudi moji. Ja se nadam da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno bacite subscribe, zvonce na kanal da budete obavešteni za svaki naredni video na ovom kanalu. Zaista vam hvala od srca za svu podršku. Zapratite me na Instagramu i lajkujte ovaj klip ako vam se sviđa i veliki pozdrav!